Danas ćemo snimiti video srpske grickalice koje nikad nismo probali. Sa nama su i Anđela Panić. Ćao. Imate link od njenog kanala dole u deskripciji. I Ilija Marjanović. Ćao. Također imate. Nema? A da, nema. Pa da počnemo. Prva stvar je tutku bombonice. Ja ovo nikad u životu nisam jela. Nije ja. I ne znam da li je ukusno, ali piše da su neke bombonice. Da li su bombonice? Ne znam. Biskvit. Biskvit. Ja pojmen, ja sa čokoladom. Nisu bombonice. Ali je da ukusno. Nešto. Sviđa. I? Probajmo. Ovo je lepo. Meni se sviđa. Nije nešto savršeno, ali je lepo. Lepo. Meni se sviđa. Okej. Sad da ocenim. I ocene su... I druga stvar je... Pixi! To nikad nisam jela. Nisam Nije, jela. ali mislim da to je isto kao ono okrugo. Pa ne znam. Pixi XXL. Puno ukusa, veća zapala. Znam dosta. Ja lepo miriš. Au! To te već pojela. Ajde uzmem sad. I probajmo. Isto je kao okrugo. Da. Moja ocena je... Sljedeća stvar je... Čipsi! Hot dog. Ovo nešto novo. Nikad nisam vidio. Sa ukusom hot doga, krompirov čips. To je to. Ne probam. Jedite. Pa čekaj da svi probamo! Ne sviđa mi se kako miriš. Ali je lepo. Mene onako ne. Pa onako. Slično je kao ono bijela vaša. Da. Samo što je to više nije gladno. Samo što je ovo lepše. Onako. Moja ocena je... Sljedeća stvar je kokodu, sweet, kokos dessert, čeliven kakao krem. Kokodu. Još malo vidio? I onda bude podno. Hajde. Ovo... Kokos. Ovo je dobro. Da.
Ovo je kao na Bounty. To sam ja htjela da kažem. Moja ocena je... Peta stvar je rice rolls, susan i so. Mislim da se ovo bude pametno. I ja. Ovo je... Ovo podsjeća na hleb. Ma jede. Ovo ko kokice, bre. Iskokne kokice. Ne znam ti ide. Pomrišite. Ajde. Neko je tvrdo. Ali uopće nije slano. Ovo je toplo. A ja odvratno mirišem. Mene da sovjak. Nemamo sok. Gdje ja ti nađem su? Ovo je najgore. Meni je okej. Moja ocena je... Šteta što nema nula, ovo mi se uopšte ne sviđa. I ni meni. Meni je odlično. Sedma stvar je pesto bruschetti mareti. Nikada nisam probala. Nisam. Ja sam probala samo ono sa pečurkama. Ja nisam ništa jedno. Bilo je ukusno. Jao, meni se ne sviđa uopće. Miris je odvratan. O Bože. I ja sam miris. Hajde sam se sjećam kao da je dano. Ja. Meni se ne sviđa. Čekaj, šta pije? Probali? Pa i nije toliko loše. Meni je odvratno. Ja ću povratiti. Šta je ovo? Meni je odvratno. Užasno. Ovo ne mogu nikada probati. Nikada. Možda se nekom sviđa, ali meni... Ovo lijepo. Meni je ovo užasno. Ok. Moja ocena je... Da, grozno je. Meni je odvratno. Meni je stvarno užasno. Vijak. Ne jedite ovo nikad. Nikada. Nikada u životu. Meni se sviđa, nije laše, ali malo na kraju ima nekako čudan ukus, ali ovo je kao neki zatim, nešto. Drugi deo ovog videa možete pogledati na kanalu Anđele Panić koji će biti u opisu. Pa, izvolite, uđite u opis kako ćete gledati. Ćao. Ćao! Ćao. Ćao. Dakle, čokolada sa slanim... It's been a long time since I've seen